Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Chit Chat. Moja današnja gošća je veliki profesionalac. Iako smo na polju, iako je hladno, ona će to stoički da podnese. Zorija Pajić, dobro ti meni došla. Bolje te našla, hvala na pozivu. Ja ću da podnesem u kaputu. Kako ćeš ti da podneseš? Stoički, menjaćemo se. Daćeš mi posle malo kaput da se zagrejem. Kako si? Ajde od početka nekako da krenemo. Kako si? Ajde, pa dobro sam. Hvala na pitanju. Odlično sam, malo sam umorna, ali dobro umorna, tako da... Jel ti prija taj turbo period, kad se to zaloupa, pa gostovanja, pa je sad bila ova pesma za Euroviziju, pa je sad ludnica, non stop je haos neki? Pa meni je to jako lepo, jer radimo lepe stvari. Jedino što mi se ne sviđa jeste što nemam vremena za sve što želim. Volila bi da mogu da se kloniram i da radim onda sve što poželim. Ali generalno mi je to jako lepo i volim da pričam sa ljudima i volim da razgovaram o temama. Volim da promovišem sebe, zašto ne? Tako je, pa... Volim da pričam. To je lepo čuti. Da chit-chatujem. Da chit-chatujem. S kim ću ja danas razgovarati? Sa Zoricom ili sa Zorijom? Sa Zorijom, naravno. Sa Zorijom. To ti je umetničko ime. Tako si želela, zvučno je. Kako si došla na ideju da napraviš baš to Zorija? Ja sam videla kod moje drugarice s fakulteta nešto oko slovenske mitologije i to me zainteresovalo. Ona je promovisala Moranu. Ja sam odušla da vidim ko je ta Morana, boginja čega, slovenska mitologija i tako dalje. Onda sam naišla na Zoriju. I kao, šta? Ko je ovo? Šta je ovo? Povezujem se u potpunosti sa tim. I onda sam samo promenila ime na Instagramu da stoji Zorija, ne razmišljajući da je to moje umetničko ime. I onda kada se sve izdešavalo, jel te, od pa nadalje, nekako sam rekla, sve se složilo, neka to bude umetničko ime, zvučno je, zanimljivo je, ima značenje i iz tog imena kažu da potiče i Zorica, Zorana, Zora, Zorka i sva ta imena Zoran. Tako da, nekako lepo je povezano i zato sam ga i zadržala. Italično ti je. Jel ti donelo sreću? Nigde nisam pobedila, tako da ne mogu da ti... E, ali nešto je dobro, i dala si jednu super izjavu, to sam pročitao, kaže da se i raduješ i kad gubiš. Naravno, naravno. I umeš da podneseš i te poraze, ali si takmičar. Dobar takmičar, znači to je odlika dobrog takmičara. Dobro, neka je. Ja nisam takmičarskog duha inače i privatno nisam. Ja uvek prepuštam to ljudima jer ja ne vidim svrhu pobede samo da bi pobedio. Ono gde ja vidim svrhu jeste šta si ti uradio tokom procesa takmičenja, a ja sam na to strašno ponosna i jako sam srećna cijelim učinkom i smatram da smo mi uradili naš deo posla najbolje što smo mogli, ceo tim, ne samo Lazar i ja, ceo tim. Na to mogu da budem samo ponosna i zahvalna i presrećna. Nekako smatram da ako bi bila tužna zbog takozvanog gubitka, da to ne bi bilo pošteno prema svemu što smo uradili. Ali najvažnije ti je da ostaviš traga, ostavila si definitivno. Ko je lik u ogledalu? Ajmo malo o toj pesmi da pričamo. Mnogi ne znaju da si je poklonila baki deki, je li tako? Ne, nije tako. Nije tako? Ne. To nisi jedini, ne brini se, ljudi su to pogrešno interpretirali. Ja sam znakovnu izvedbu posvetila baki i deki, jer oni ne mogu da čuju pesmu. A pesmu nisam posvetila nikome, pesmu sam posvetila svim ljudima, mislim svakom slušalcu koji može da se pronađe u tom tekstu, koji može da se prolazi kroz neki period gde se osjeća kao da se izgubio u bilo kom segmentu života. Svim tim ljudima je posvećena i onima koji su se pronašli također. Kad se pogledaš u gledu, kad si srećan i njima je posvećena ta pesma. Znači, ta izvedba na znakovnom jeziku je bila posvećena baki i deki i celoj moje, to jest većini mamine strane koje gluvo nema i koja nikad nije mogla da doživi do kraja ono čime se ja bavim, pa sam eto pokušala da i njih uključujem u sve ovo. I stvarno emotivno je to, taj video izgledao baš onako, osim što ima jaku poruku, sam je po sebe emotivan. Ko je lik u ogledalu? Lik u ogledalu smo svi mi. Svi mi. Šta uradiš kad se pogledaš u ogledalo? Sada, za razliku od ranije, nasmijem se i kažem bravo, izdrži, dobra si. I jesi. Lazar će da nas ubije sa strane i jesi. A šta je ranije falilo? Više samopouzdanja? Možda osporanja, osporavanja neka ili samopoštovanje? Samopoštovanje, samo to je falilo. Jer odatle potiče, kad imaš samopoštovanje, onda možeš da razviješ svoje talente, po mom mišljenju, koji god da su. A kad nemaš, onda ništa ni ne može da zasije. A zašto nisi imala samopoštovanje? Koja karika je falila kod tebe, pa ti je to falilo da kažeš, što kažeš sad, dobra sam?
Da. ne znam šta se desilo. Puno rada na sebi i puno razgovora sa dragim ljudima, sa braćom, sestrama, sa prijateljima, sa psihologom, sa Lazarem pre svega, puno, i sa samim sobom, naravno. I negde prođeš taj ružan period gde se neprijatno osjećaš kad shvatiš da možda nisi uradio neke stvari kako treba i da možda nisi sebe postavio prema svetu onako kako treba. I onda kad priznaš sebi da to što ti se ne sviđa zapravo dolazi od tebe, onda krećeš da se menjaš, treba određeno vreme, da to sve procesuiraš, da shvatiš i onda iz toga izađeš kao jedan pobednik i to onda možeš da deliš sa drugima. I to se tačno i vidi. Jel da? To mi svi kaže, to mi je jako drago. To samopouzdanje je jako važno. Koliko si se menjala godinama? Ajmo od početaka. Svirala si violinu za 600 dinara na pijaci. Jel to istina? To je bilo prvi put samo. To je bilo prvi put. Posle za mnogo više. Jel da? Koliko je to bilo mnogo više? Kako kad? Nije, nikad nije isto. Šta je te nateralo da izađeš na ulicu i da kreneš da pevaš kao ulični pevač? Jedna zla žena koja mi je izdavala stan u tom trenutku, koja mi je pretila da će mi izbaciti stan ako je odmah ne platim. U tom trenutku mama nije imala kako da mi pošalje pare. Ja sam onda popizdala mi, izašla sam i uzela violinu. Pošto sam već u Novom Sadu sam studirala prvu godinu, tamo sam videla da ljudi sviraju i tako mi je palo na pamet i kao, ajde da probam. Trema, decembar, ne mogu sjetiti koji je decembar, sećam se da je bilo -10. I ja izlazim, stavila, isekla prste na rukavici, krenula da sviram, ma ne, znači ne mogu da ocenim 3 tona, mislim, onako kako bi trebalo, prvo što mi je hladno, drugo imam tremu, ali ljudi su tako lepo reagovali i cijela ta priča je zapravo izrodila ovo što sam danas. Znači, stvarno je, prošla sam sito i rešeto da bi sada bila to što jesam i uvek bi ponovo sve isto uradila. Jel da? Da. Bez trunke, srama. Znači, na pošten način si želela da zaradiš novac da bi imala da platiš? Baš sam se iznervirala, a onda kada sam videla koliko je to lepo i kada sam onda kasnije probala i da pevam i kada sam videla reakcije ljudi, samo sam želela to da radim jer shvatila sam negde koja je moja svrha u ovom novom svetu, u ovom životu i samo sam želela to da radim i u tom trenutku je bio moj izvor novca, a i takođe scena na kojoj sam ja se osjećala kao ja i niko mi nije mogao ništa i imala sam neke ljudi koji su stalno prolazili i slušali me i onda sam završila akademiju i tako dalje i onda takmičenje i prosto sve to jedno za drugim išlo, sve sa željom da ja budem na sceni i da držim mikrofon i da pevam. Gdje si platila toj ženi? Kako je se to završilo? Znači, ta žena ko ovo gleda, ima da je poručim sve najbolje. Sve najbolje. Od srca. Tako je, od srca. Platila sam joj, nije se to dalje razvijalo, ja sam onda kasnije jako brzo izašla iz te cele priče, ali zavolila sam to vremenom i stvarno me to izgradilo kao osobu. Čini mi se u pozitivnom smislu, to mi svi kažu. Nekad mi kažu da sam možda i preskromna, ali ja ne želim da, mislim, ja radim neko kako osjećam, šta god taj neko drugi smatrao da treba. Jel ti bilo strah kad si izašla? Kako ne? Ne. Kako ne, kaže. Baš me bio strah. Da, da. Misliš prvi put? Prvi put, da. Prvi put, da. Bilo me i ja. Znači, ja sam mislila da ću da presvisnem. Znači, mislila sam gotovo je, ali nije bilo, zato što su ljudi jako lepo reagovali i i deca, i stariji ljudi, i ljudi srednjih godina, i mojih godina su prilazili da mi samo da se nasmeju. I meni je to bilo prelepo. Kako je porodica reagovala? Oni nisu znali jako dugo. Jel da? Mene je bilo strah da ja... Strah me je bilo da oni to ne osude, da se ne osjećaju povređeno, zato što možda oni prema tome ostavite neki neuspeh. Konkretno roditelji. Međutim, kada su oni, naravno to jer su me ljudi masovno snimali i kačali na društvene mreže, mama je to u jednom trenutku videla i onda smo pričali o tome svemu. Ja stvarno imam divan odnos sa roditeljima i oni su to prihvatili, podržali me i Misliš da nisi htjela to zbog okoline da im kažeš? Da okolina ne bi... Da se oni ne bi ostali kao da su negde pogrešili.
jer možda ne bi razumeli da je to da, velikim delom i moja želja da se izrazim, moja želja da izađem u svet, što se kaže. Ali su na kraju to razumeli, naravno. Bili su strašno ponosni na mene, kao i dan danas, kao i od uvek. I mogu samo da im se zahvalim na svemu što su me naučili, na svemu što su mi pružili i dalje mi pružaju u životu. To je najbitnije, ta podrška. Naravno. Baš rekla si, imala sam veliku tremu, ali podrška ljudi i pogledi njihovi dali su mi negde elan i volju. Da li misliš da je tvoj put bio teži? Od čijeg? Od same sebe. Da li si mislila da će biti lakše? A da li je bio jedan od težih puteva? Jedan od težih puteva da dođeš do imena sad, kad kažemo Zorija, da svi znamo ko je Zorija? Pa verovatno da da, jer ja u ovo što danas prezentujem, time se bavim ceo život, na tome radim, od kako znam za sebe, ja sviram, pevam, radim nešto što je ljudima interesantno. Sigurno sam da ima i težih puteva, svakome je njegov najteži. Važno je da ne izgubimo sebe i važno je kad izgubimo sebe da ne odustanemo od toga, od želje da se pronađemo. Eto, tako da. Šta ti u životu više guralo, kritike ili pohvale? Pohvale. Pohvale, jel pohvale, da? Da. Na mene su kritike uvek, kad sam bila mlađa, delovale kao da meni neko želi zlo i kao da neko misli da ja ne valjam ni u čemu. Ja sam uvek išla u krajnost. Ako mi neko da primetbu za nešto sitno, ja to onda shvatim kao nešto najstrašnije. I onda sam vremenom naučila da ljudi zapravo većinski govore kada neko kritikuju ili kada nekog, kako da kažem, nekonstruktivno kritikuju, da to polazi od njih i da to ima veze samo sa njima, a ne sa mnom. Ja sam im samo tema jer sam im zanimljivija od njih samih, ali nema veze. Konstruktivne kritike uvek jako volim da čujem, uvek volim da čujem drugi ugao, drugo mišljenje. Naučila sam da ništa ne shvatam lično, već da shvatam kao neko ko želi da mi pomogne da moj posao bude što bolji. Tačno. A negativne komentare na društvenim mrežama, da li čitaš? Recimo, bilo je sad komentar, iskopirala je Sanju Vučić. Ajmo da razjasnimo. Da, na društvenoj mreži se vodila polemika. Naravno. Zorija imitirala Sanju Vučić. Od početka do kraja, moja cela ideja ovog nastupa je bila da budem Sanja Vučić i iza osmeha, ali tako, ako se ne varam, to je bila to je bilo poređenje. Jako mi je drago što to ljudi mogu da vide. Nas dve smo zapravo jedna osoba sa dva tela i dva glasa koje veoma su slični. Čak i to i glasa mi je ukrala. Ja ne znam što bih rekla. Znači, sve si ukrala. Stvarno, užasna sam. Ali hvala što mi je dala. Okay. Jel čitaš te negativne komentare? Jel ti nekad dođe ono da odgovoriš, da oteraš sve u tri lete? Evo, sad sam jutro sam odgovorila, posle ne znam koliko vremena, na negativne komentare. Šta je pisalo? Ne bih da pričam, jako je ružno, ali nije za mene. Aha. Ja kad je za mene, ja to samo ignorišem, pozvonu sam, bože, kakvi ljudi, nesrećni, jadni, baš mi ih je žao. A kad je za nekog drugog koji je recimo sa mnom na videu ili sa mnom razgovara ili je uključen sa mnom u nešto, onda tog nekog volim da odbranim, jer nekako branim ljude koji me okružuju. Tačno. Naravno ću da ih branim. Pogotovo kada su komentari vezani za nešto što ljudi ne mogu da promene na sebi i ne žele da promene. Znači, u stvari, komentari na osnovu izgleda, komentari na osnovu porekla, komentari na osnovu seksualnosti, u osnovu, kako se zove, svog opredeljenja za bilo šta. Smatram da je to lična stvar, tačno, da to ne treba da bude stvar ni publike, ni nikoga, ni prijatelja, ni porodice, to treba bude lična stvar. Šta ti želiš, ko ti želiš da budeš, šta želiš da radiš. Okej, ljudi mogu da imaju kritike, ali da prete i da koriste jako ružne reči i da se, kako da kažem, prave. Znači, uđeš i u tu minutu žutu da odgovoriš kako bi branila nekog drugog. Da. A kad si ti u pitanju, odbija se. Samo, to mi je toliko jednostavno da izignorišem da ne bi verovala. A kad si naučila to? Verujem da nisi na početku baš bila taka... Naravno da nisam, pusti, pa ne. Šta me briga? Baš sam se bila na početku nervirala, pogotovo na ulici. Bude raznih... Na ulici? Budala, ako mogu da kažem. Možeš kaži. Na šta je najteže u stvari meni bilo kad se desio taj prvi nastup u koji ja nisam očekivala da ću postati uopšte poznata, nisam očekivala da ću da se bavim ovim poslom na ovaj način. Ono što je meni najviše smetilo jeste ljudi koji dolaze i pričaju mi šta treba da radim. Ma ne, ti samo treba to. Ne, veruj mi, slušaj me. Znači, samo treba to i to da uradiš i to je to, završila si kao, to je top.
I ima milion takvih ljudi koji imaju milion ideja, da, ok, iz dobre namere, ali meni, ja to nisam mogla da podnesem, zato što se ja onda potpuno izgubim kao neko ko je mlad, neiskusan u ovom poslu. Je li ja treba to da uradim ili ne? Koga treba da poslušam? Ja nisam imala svoje mišljenje i onda me to negde maltretiralo često, ali sad sam naučila da saslušam, uzmem ono što želim, a ono što ne želim samo kažem hvala, doviđenja i to je to. A šta si me zapravo pitao, odgovorila sam, nisam ti odgovorila na pitanje. Šta si me pitao prvo? I on je otišao, nije, nije, slušao me. Znam, ja se krenem da menjam, pa ne umem da stanem. S teme na temu. Ovaj, kad si naučila kad ti se to odbije? Kad sam... Pa po ove godine, to je 2023. Da. 2023. sam naučila, prvi put sam osetila zapravo da me baš briga. Jer ja sam ranije govorila kao, ma ne interesuje me, u stvari osetim nesigurnost. A sad sam stvarno rekla, brate, ono, baš me zabole uvo. U stvari, kad sam odlučila da se prijavim za pesmu za Euroviziju, morala sam da imam razgovor sama sa sobom i da kažem, jel ti ovo znaš sve šta nosi, jesi spremna ili nisi? Ako jesi, idemo. Ako nisi, ne idemo. Da li bi se opet prijavila? Pa, nisam još stigla da onako duboko razmislim o tome, ali verovatno da. Da bi? Pa verovatno da. To je dobra promocija, reklo bi se. Dajte kako. Pogotovo Zorija kad... pesma je bila fantastična i veliki odjek je napravila. Staće lik u ogledalu, to ne sumnjamo. Kako ti deluje pobednica? Video sam da je negde u top tvojih pet je bila. Da, apsolutno. Ova Teodora i Lila Ramonda, kako ti sve deluje? Ja čim sam čula pesmu, odmah sam se zaljubila u pesmu, to je jedna predivna melodija. Čak nisam ni znala priču koja stoji iza pesme kad sam je prvi put čula i tad mi se svidjela, onda kada sam čula celu priču, kad sam videla nastup, spot, ja sam prosto bila oduševljena, smatram da je to, da je apsolutno zasluženo pobedila i želim joj svu sreću na Euroviziji, mislim da će biti prepoznata od strane evropske publike i svetske. Tačno. Negde kruže glasine da, pošto ti, ako mnogi ne znaju, ali verujem da znaju da živiš u Nemačkoj. Kruže glasine. Kruže glasine da ćeš da se prijaviš za pesmu Eurovizije, ali u Nemačkoj. Pa si negde izjavila da li će biti blam ili će biti bum, kao u fazonu da predstavljaš Nemačku. To je verovatno zbog live-a u 3 ujutru posle finala. Da, i tu imam još par pitanja vezano za taj live. Ajmo sad za prvo, ajmo za ovu Euroviziju u Nemačkoj. Ma to je samo jedna... nacionalni izbor u Nemačkoj je samo jedna od mojih opcija, jer ja kao udata žena za čoveka koji živi i radi u Nemačkoj, ostvaren je, ima pravo na pasoš i državljanstvo, vratno će ga uskoro imati i ja, moram se da naučim B2. Ja imam opciju da to uradim. Ja nisam sigurna da li ja to želim. Jer kao, želim svoju zemlju da predstavljam, nije mi jedini cilj da samo odem na Euroviziju, ali kao što sam rekla, nisam još 100% razmislila o svim opcijama, dobila sam i neke druge pozive za druge zemlje, ali neću da ishitreno ništa radim, zato što mi nije, kao što sam na početku pričala, nije mi cilj da pobedim. Cilj mi je da ostavim trag, da uradim nešto dobro, da budem ja zadovoljna svojim projektom, da to... Onda će zapravo publika reagovati. Ako ja radim samo nešto da bih radila, samo će da prođe i nestane. Tačno. Vezano za taj live gde si se uključila, pojavili su opet komentari na društvenim mrežama, ljudi nekako čekaju pa sve hvataju te beleške, pa tamo odmah to ide, nemam para da ulažem u svoju karijeru, imam glas. Da li je to istina da si izjavila? Istina je. Istina je. I sedilo me po Zoje 24, znači, do kraja. Ali nema veze, to je bilo opet iz konteksta izvučeno. Pričalo se o ulaganju, pričalo se o tome šta dalje, daj nam ovo, daj nam ono, publika želi, ja to razumijem, ja sam presrećena što je to tako. Ja sam se više našalila, ljudi, nemam para. I sada su mi stizdile pitanja kao, mi hoćemo da uložimo ili ne znam, ja uvek kažem, kogota nešto želi da uloži sa strane, u vidu novca, slobodno nek preusmeri u humanitarne svrhe, zato što to meni nije poenta. I neću ja sada da nekog uzme par, ja sad idem ja to da napravim. Ne. Ja idem svojim putem, ja znam da ja moram da budem ta koja će da stvori sve to. Neću da biram lakši put samo da bi išla. Naravno,
pozivam sve koji žele da doniraju za moju karijeru, da uplate novac u humanitarne svrhe za decu i za ljude kojima je potrebna pomoć. Bravo, Zorija, svaka ti čast. Mnogo pohvala si dobila na račun nastupa i od Jelene Karleuše i od Goce Tržan. Jel ti to znači? Negde ti, Jelena, ste prošla i sito i rešeto. Što bi se reklo i kroz takmičenje, evo sada li ti je dala podršku na svom Instagramu, kako gledaš na podršku i Jelene Karleuše i Goce, žene koje su od karijere? Da, gledam na to kao prosto jednu prepoznatljivost od strane ljudi koji znaju kroz šta mora da se prođe da bi se došlo do tu. Jako sam zahvalna jer one znaju vrlo dobro šta njihova reč znači. Mislim, prošli smo sito i rešeto, ja sam takva, negde vidim da je ona takva. Mogu da me povrede ili ne i da me povrede. Koliko god neko bio loš prema meni, a sutradan prizna da je bio loš, izvini se, ja ću mu oprostiti, zato što razumem da ljudi greše iz nekih svojih nepromišljenosti, stavova koji su se umeđu vremenu promenili. Nikoga ne uzimam za gotovo, to je to, to je tako i neće se to nikad ništa promeniti, s tim što čak ne mislim da ona mene toliko sad nešto maltretirala, više to tako delovalo, svakako da me je podržala, svakako je znala tada takođe šta radi i hvala je na tome. Si preslušala njene albume možda? Jesu. Alfa i Omega. Kako ti deluje? Ovaj jedan jesam skroz, ovaj drugi nisam skroz. Pa deluje mi kao jedan projekat koji je veoma avantgardan, koji je nešto što nemamo ovde na taj način. Generalno volim njenu energiju i mislim da se ona pronalazi, čak i posle toliko godina karijere, ponovo uspela pronađe neku svoju stranu ličnosti i čestite mi za to. Pokrstila neka glas sa Jelenom, da neka super pesma naiđe. Što da ne? Jel da? Poklopile bi vam se neke? To bi bilo zanimljivo jako. Jel da? To bi bilo ono, hit godine u najavi. Hit godine u najavi. A bilo bi što da ne? Bilo bi dobro bi ova i bila. E ovako, često pričamo o Lazaru, ajmo malo privatno. Kako ste se ti Lazar poznali? Što gledamo, u njegovom pravcu vi Lazara ne možete da vidite. Ovaj Lazar ne voli da se slika, ali on je uvek tu iza mojih leđa. Uvek ti čuva leđa. Naravno. Jel tako, jel najveća podrška? Najveća. Najveća. Kako ste se upoznali? U orkestru, pre 10 godina, ako ne i više. Upoznali smo se u orkestru, u bendu takođe, tako da mi muzičari se znamo, nema nas puno po srednjim školama i tu smo se upoznali, počeli da se dopisujemo i posle mesec dana se venčali i evo već... Posle mesec dana? Šalim se. Mislim, kao da smo se venčali, bukvalno odmah i evo to traje već 10 godina i zdravlje Bože trajeće još 80, 90, zamisli napunimo po 90 godina i razvedemo se. Ne mogu više te gledam, a isklonim se. To je bilo baš zabavno, ali da. Osim što je podrška, a ili kritičar, jel ume da bude onako ovaj... Brate... Evo, smeška se iza... Koliko je lepo i koliko je predivno imati neku kao što je on, toliko ume da bude teško. Ali kogod kaže da je ljubav samo nešto što je lepo i nešto što je lako, taj onda ne zna šta je prava ljubav. Kad prođeš sito, što je rekla moja baba, kad pojedeš kilo soli s nekim, džak soli s nekim, onda možda kažeš da si stvarno s njim. Mi smo pojeli kilo soli, kilo brašna i kilo čega hoćeš. I dalje smo za kilo šećera, naravno. Da ne bude samo... Ne, prelepih stvari, prelepih događaja, u stvari da nije njegove inicijative, ja možda i ne bi toliko radila sve ovo i hvala mu na tome što mi je pomogao da pronađem sebe, ne samo njemu, svim ljudima koji me okružuju, ali on je nekako konstantno sa mnom i neko ko me ne samo savjetuje, već i podržava, čak i kada misli da nisam 100% u pravu, jer je apsolutno svestan da ja nisam, mislim, da ja moram nekada da pogrešim da bih naučila. Tačno. A najbolje je naći takvu osobu koja će znati da usmeri na te greške i da bude podrška, posebno u tvom poslu kojim se baviš, je li ima u poslu u tvom sujete? Naravno da ima, ali to su ljudi, sujete jednako nesigurnost, tačka, nema daljeg objašnjenja. Mislim, nesigurnost u samog sebe. To je to. Kako reaguješ sad na ovo što napadaju i SciCMC i Mariju Šeripović zbog glasanja? Vidimo po medijima se stalo, konstantno nešto njihovo ime pominje. Mislim... Hoćeš da ti kažem, ljudima je dosadno. Ljudima je dosadno i onda traže razlog da se pravi
neka, znači da se zauzimaju neke strane, da se pravi neka borba, da to nešto bude zanimljivo. Mislim da to je od uvek bilo i zauvek će biti u narodu tako. Mi na to ne možemo da utičemo. Meni je žao ljudi koji se nađu na meti, možda čak nisu to ni želeli. Ima oni koji to i žele i onda to sve prođu i svaka čast. E, si osjetila na svojoj koži nekad te nepravde, sujete, podmetanja? Da, da. Ali ja to... Koje su to situacije bile? U muzici? Jel ti neko oteo pesmu, komentarisao te loše, nisi dobila nastup neki, jel? Ne, nekad dobijemo neke komentare za to što mi radimo, gde ja pomislim, Bože Gospode, okej, uzmi uradi pa mi kaži. Ali uopšte ne obraćam pažnju na to i ne obraćam pažnju na ljude koji sujetom žele da komuniciraju. Uglavnom se zahvalim, samo idem dalje. Ja ne komuniciram sujetom, bar se nadam. Trudim se, mislim da to nije nešto što ja ne želim da radim. I čini mi se da ne umem da radim. Nekad mi kažu da bi mogla malo više da kritikujem i da malo manje hvalim druge, da malo više hvalim sebe. Ali ja prosto pričam onako kako se osjećam u datom trenutku i to je to. Jel ti je lakše tako? Pa ja jedino tako mogu. Mislim, ja mogu da odglumim, mislim, ja bi mogla da ti ispričam ne znam kakve sve ružne stvari o drugim ljudima, da izmislim i da napravim od sebe baba žvaku, ali ne želim to da radim, nisam po to došla. To je to. Svaka čast, ima ljudi koji to vole, ja to isto, samo napred, you do you, to je to. Zorija, pa ti si toliko pozitivna, jesi uvek takva? Jel imaš ti joj žute minute? Hvala svoje? Prinosiš mnogo lepu energiju, okružena si dobrim prijateljima. Ja sam zvao neke tvoje prijatelje da mi nešto otkriju. Rekla sam, strašno bre! O ne, kao su, ni govora. Jel upadneš nekad u fazu da... Jo, ajde, evo, kad bi Lazar mogao da odgovori na to pitanje. Pa vi biste imali, znači, naslov broj 1 u našoj zemlji. Evo, može Lazar, idem za kamere da odgovori. Hoćeš da odgovoriš? Neću da odgovori. Upadnem... Lazar samo smeška. Lazar samo smeška i posle onda on priča kad smo sami. On je onako malo stidljiv po tom pitanju, iako ima mnogo više da kaže nego ja. Ja prećutim, često zaboravljam i to i šta mi neko rekao i šta mi neko uradio i tako dalje. Sve zaboravim jer nemam mesta u memoriji za te stvari, mora čistim za nove koje dolaze. Nisam uvek raspoložena, nisam uvek svetla, ali trudim se da tu stranu žutu ostavim za kod kuće kada nisam okružena ljudima i nažalost Lazar zbog toga najviše isprašta za što živimo zajedno. I onda ja tako kad poludim, ne mogu da pričam ni s kim i samo bi nešto, ne znam ni ja šta, eto i onda on dođe i pita me šta mi je i ja kažem šta mi je, šta bre, šta ti je doktore, šta mi je i tako dalje. A kako izlaziš iz tih mrakova svojih? Popustim samo da me da se završi. Diže. Naravno. Stvaranje. Naravno, uvek. Često kada, recimo u Nemačkoj mi je to mnogo lakše, jer u Nemačkoj nema mnogo opcija da izađem i da pozovem nekoga i se prošetamo na. I onda ja sednem za klavir i tako krenem da sviram i da pevam i ja zaboravim što sam se isprva iznervirala, ali da se razumemo, to se ne dešava mnogo često. Uopšte taj moment da ja kao potpuno poludim. Šta ima život u Nemačkoj da nema ovde? Sem Lazara. Šta ima, a da nema ovde? Da, ili što ti je tamo važno i što ti je tamo lepo. Pa ne znam, neko ko volim potpuno drugačiji život tamo nego ovde. Ovde sam konstantno na polju, konstantno sam s drugim ljudima, konstantno se bavim ovim stvarima, što je super. A tamo sam konstantno u kući, u studiju, držim časove online i eto, s vremena na vreme se podružimo s našim prijateljima, ali... Tamo živim penzionerski život koji mi isto odgovara. Znači, volim oba. Volim i ovde ludnicu i volim i tamo mir. I super mi je što mogu da imam i jedno i drugo. Tačno, bravo. Kakvi su naredni planovi što se tiče tebe? Pa evo sad, uskoro izlazi ponovo nova pesma. Kakva pesma? Pa balad. Balada, može malo nešto reći, daj nam ekskluzivu neku. Pa već sam pustila u tom istom live-u teaser, pustila sam. Eto, nisu ti... Stigli da pohvataju te beleške. Pohvatali su, samo nije, znaju moja najuža familija fanova, zna da ja volim da to ostane među njima, koji stvarno to cene, a onda kad zapravo izađe, ne kažem da ostali ne cene, nego oni stvarno taj teaser, kao da im je, ne znam, nije šta,
ja sam presrećna zbog toga. Hvala vam puno svim mojim fan stranicama, svim ljudima koji su konstantno uz mene tu i bili prethodne dve godine kad se ništa nije dešavalo. Puno vas volim, cenim. Izašao je teaser, izaći će i oficijalni teaser kad budem ponovo snimila pesmu, jer mi se ne sviđa kako sam otpevala. Mi smo pustili, pa to sam otpevala pred, ne znam koliko, više od godinu i po dana. Pred dve godine. Ne, nije. Neka bude i pre godinu dana da sam otpevala i snimila to, tako je pre godinu dana. Meni to nije više ono što sam ja sada i ono što ja sada mogu u izrazu, u izgovoru teksta, u samoj emociji i negde bi, po mom mišljenju, ja sebe unazadila, mislim, to verovatno niko ne bi primetio, ali ja bi sebi u svojoj glavi nazadila svoj rad, a da nisam, a kad već imam priliku da ponovo snimim. Lazar i moj producent Milan Bjelica se ne slažu s tim, oni kažu da je fenomenalno, da ne treba ništa da menjamo. Mislim, neću ništa ni da menjam, samo ću ponovo da otpevam, to je to. Eto, ta pesma će da izaći, a s obzirom na to da smo se prethodni mjeseci više fokusirali na pesmu za Euroviziju, nisam toliko imala vremena da se posvetim pesmama. I to mi je sada plan, sad samo pesme, i onda ćemo vidjeti šta će biti do leta. Pa možemo onda ponovo da pričamo. Pa može, naravno, okupit ćemo se ponovo. Mnogo ti hvala što si bila gost Chit Chata. Onako smo lepo pričali, otvorila si se. Kao i uvek. Nadam se druženju posle premijere te pesme. I želim ti svu sreću da ostaneš stvarno tako prizemna i dobra i da najviše sebe voliš i postoješ. Dobro je Lazara. Dobro je Lazara. Lazara je tu. Hvala ti. A ja svim gledalcima preporučujem da zaprate Hype TV aplikaciju, da je skinu, da nas prate na društvenim mrežama, YouTube-u i do sledećeg gledanja. Mogu ja da kažem? Evo, izvolite. Ja bih samo tebe da nahvalim, kako i ti imaš divnu energiju, kako je veoma lako pričati s tobom, kako slušaš i kako zapravo pratiš šta govorim. Ne kažem da to drugi ne rade, samo se ističeš i svaka čast na tome. I hvala svima koji gledaju, hvala svima koji su pratili pesme za Euroviziju, koji su glasali, onima koji nisu glasali, a to su možda želeli. Velika ljubav za sve. No hate, no war, samo ljubav. Hvala ti puno.